tome kad doba ustade ovaj Žarko da stala, kaže... Svi se momci poženiše, samo jedan ne. Samo jedan ne. I ovako mene skrozira ovako skroz. Meni neka Žgarevica došla ovdje pa me davi, razumeš? A on će ti opet ustaviti i kaže, e znamo zašto ne. E znamo zašto ne. Monodrama Oj živote autorski je projekat glumca Branislava Kneževića. Ovaj komad u Kikindi je igran još davne 1976. godine u izvođenju Miodraga Trkulje. Predstava je bila na repertuaru 5 sezona. Motiv mi je bio taj što je to neka priča iz nekog mog, ajde ne mogu da kažem mog rodnog kraja jer ja sam rođen ovdje, ali moji su došli onim vlakom bez voznog reda, jel? I tako došao sam neku obavezu prema roditeljima i prema tom narodu koji je došao odande i to je jedna stvar. Druga stvar, kao školarac u Banatskom Velikom selu u kulturno-umetničkom društvu, radili smo jednu priredbu i ja sam tad govorio odlomke baš iz monodrame Oj živote, tako da je to sad neki krug koji ja zatvaram sa ovom monodramom, a hteo sam i da se oprobam sam protiv svih pa da vidim kako će to ispasti do kraja. Oj živote je životna priča o čovjeku koji je spreman na svaku vrstu žrtve za svoju porodicu. O njegovim mukama, nadama, strepnjama, radostima, strahovima, o njegovom bitisanju u krševitim krajevima Bosne. Probao sam ja pre 2 godine nešto u mom Banatskom Velikom selu. To je bilo neko ispipavanje pulsa publike, da li to može da prođe. Sa ovim nisam bio spreman kao sad, naravno, ali vidio sam da onda je dobro prošlo i onda mi to još više me potaklo da uradim tako nešto i u pozorištu. Da. Iako je tekst izvodio kao mlađi, Knežević kaže da ga tek sada sa ovim životnim i glumačkim iskustvom bolje shvata i razume. Ja ovo imam u sebi ceo život, mislim, tamo negde od 79. godine. I čak neke stvari ljudi ni ne znaju koje su ušle u svakodnevni žargon su iz te monodrame, tako da će prepoznat neke stvari pa će gledati pa to je odatle kao. Ne znam, glumac valjda na kraju zaokružava nešto, ja mislim da još nisam na kraju. U posljednje vreme sam nešto i manje igrao iz raznih razloga pa malo sam se zaželeo nečega konkretnog, nekog većeg izazova. Tako da sam sam sebi nametnao izazov. Sam sam radio, naravno pomagali su mi ljudi koje sam upoznao tokom ovih godina i veliku pomoć sam imao i od gospodina Josipa Pejakovića. Ja sam njega školovao, niko do ja. Volio sam ja školu, jer sam se me morao napuštati kad sam bio treći osnovni, umrom čač, pa sam ja morao raditi sve one teške posle. A kad je on dospio do školi, ja sam rekao meni u meni, ama ti šić u školu, ti ćeš biti čovjek, ti sneš patko, ja ili meni neće biti, nama sam ja njega odla u onu školu. Nema to kod mene, no dobro. Izvođenje je u spratnju muzike Miroljuba Aranđelovića Rasinskog publika nagradila velikim aplauzom. Monodrama Oj živote biće izvedena i 14. marta na maloj sceni Narodnog pozorišta. Ali što oni ta 4 razreka u prazoru, ima li još neškoli, kaže, ima još 4.